Dobro jutro, ekipa. Nego, danas je petak i sutra je koncert u Beogradu Te Tairović i odlučili smo ići čim se on objavio. Bili smo u BG, evidentno. Uglavnom, rekao sam se, razbolio sam se na ne znam koju foru. Nije jučer uopće bilo tako hladno. Će biti iznenađenje. Mislim da... Evo ima još poklona, možeš slobodno da dođeš. Wow, prelepo. Wow, čao.